upoznao si Isusa Hrista, ti si se oduševio, Isus je napravio čudo u tvom životu, izlečio tvoje srce i sad ti smaraš svakog u sebe, ti ideš maltretiraš, lupaš ljude Biblijom u glavu, zaključavaš ih negde u poljski WC dok ne priznaju da Isus Hrist Bog i dalje oni ne reaguju na to i onda ti kukaš, kmečeš Bogu, govoriš zašto on ne veruje i onda si ja pričam sad o mojoj fazi, ovo nije da sam nekog zaključavala u WC, ali bila sam vrlo blizu toga. Ali šta hoću reći? Moli se Bogu da te pošalje ljudima koji će pripadati njemu. Znači, nemoj da bacaš bisere pre svinje, zato što će svinje da rastrgaju i bisere i tebe. To je svetinje. Božja reč je svetinja. Znači, nemoj ti da se ubeđuješ, natežeš sa nekim. Ovo kad čujem po TikToku, pa oni kao nešto imaju neke live-ove, pa neke rasprave, pa debate ljudi. To nije biblijski. Ja neću nikog da vučem za rukav. Ja sam tebi poruku Isusu rekla. Sutra ti lepo staješ pred njega, pred lava, pred sudiju strašnog i polažeš račun. Ja nemam ništa sa tim. Ti si obavešten. Znači, ja sam moj posao uradila. Ja sam tebi prenela poruku. Ti šta ćeš, uopšte me ne zanima. Slušaj ovaj stih. Evanđelje po Mateju 10. glava 5. stih. Isus im zapovedi: ne idite mnogobošcima i u grad Samarijanski ne ulazite, nego radije idite izgubljenim ovcama doma Izraeljevog. Znači, samo Bog zna ko su izgubljene ovce. Vidi, to može biti neki čovjek koji je do juče, ne znam, išao od manastira do manastira, na primjer. Može biti čovjek koji je bio u vračarstvu, New Age-u, veštičarenju, prizivo duhove, gatao, šta god. Znači, Bog zna ko njemu pripada i ko će mu pripadati. Tako da moli se Bogu da te njima pošalje, a ne da pucaš svoju snagu i trošiš je uzalud.